smatram da je ovo jedna od naših ono, iz duhovnog aspekta gledano obaveza da ispoštujemo to da sam zvučan sa pisom, mislom i tako dalje. Koliko godina imaš? 23. Čime se baviš ti inače? Tamo sam na masteru u Novom Sadu, radim inače tamo kao prijatelj instruktor u jednoj školici i tako je. A šta studiraš? Šta se znači? Na DIF. A na DIF? Da, na DIF. Jesi se bavio nekim sportom? Jesi. Jesi očekivao u ovakvoj konkurenciji da ćeš prvi da opivati? Pa nisam. Uvijek smo malo šanse, tako da... Hvala, Bog se javi. Drago mi je što sam i danas ovdje sa vama i što vidim da nas je iz godine u godinu sve više. Ovdje nas je okupio veliki hrišćanski praznik, Bogojavljenje, ali i tradicija koju negujemo već 14 godina sa željom da ostanemo ujedinjeni u veri i da sačuvamo sve vrednosti. Učesnicima želim, želim da svi danas pobede. Znamo da će pobediti samo jedan, ali u svakom slučaju svi ste pobednici. Svima želim blagostanje, dobro zdravlje, sreću i sigurna sam da nas vera i uspeh u narednom periodu čeka zahvaljujući tome što svi ćemo ostati na pravom putu, upravo putu vere i hrabrosti. I još jednom, Bog se javi.